Goksel Kajahan ili Džihan iz serije Osveta za kratko vreme postao je jedan od omiljenih glumaca mlađe generacije. Goksel je otkrio da je od malih nogu voleo turske TV serije i da ih je pomno pratio. Cela porodica bi se okupila pred TV-om i svi bismo gledali serije sa velikom pažnjom. Takođe sam voleo da imitiram druge, a kako je vreme odmicalo, shvatio sam da je to profesija kojom želim da se bavim. Rođeni brat je stao uz mene, prijavio me je u agenciju za talente. Prvi televizijski posao dobio sam sa samo 12 godina, a Osman Sinav bio je moj prvi reditelj. Najpre sam se bavio modelingom, ali sam ovaj posao morao da ostavim po strani zbog pretrpanog rasporeda. Da nisam postao glumac, verovatno bih nastavio da se bavim modelingom. Na pitanje da li više voli pozorište ili film, Goksel je odgovorio: smatram da je pozorište sinonim za glumu, dok je film više proizvod za gledanje. Pozorište jeste umetnost koja spaja glumca i publiku i iz ugla jednog glumca mnogo je uzbudljivije. Naravno, lepo je i gledati filmove ako imaju dobar scenario i ako su snimljeni kako treba. Svaka uloga je drugačija, iskreno voleo bih da tumačim različite likove jer ne bih želeo da se ponavljam. S obzirom na to da sam sin vojnika, voleo bih da glumim u nekom projektu gde su vojnici u prvom planu. Najopušteniji sam kada sam sa svojom porodicom i kada mogu čvrsto da zagrlim ljude koje najviše volim. Na pitanje kako se on oporavlja od ljubavnih brodoloma i kako posmatra na ljubav, Goksel je odgovorio: ljubav je jedno od najlepših osjećanja na svetu. Kada se desi, čovek samo treba da joj se prepusti i da uživa u njoj. Naravno, sve za ljude, pa tako i ljubavni brodolomi. Smatram da u takvim situacijama treba imati na umu da se sve dešava sa nekim razlogom i pustiti da vreme uradi svoje. Glumac je objasnio u kom je to periodu života najviše ludovao. Rekao je da je to bilo za vreme njegovog bavljenja modelingom. Išao sam sa žurke na žurku, uopšte nisam spavao, letao sam sa jednog kontinenta na drugi i stvarno sam prošao mnogo toga, ispričao je glumac. Po njegovom mišljenju, uspeh je iznad svega posledica vere u sebe. Naravno, o tome treba dodati i težak rad i snagu volje. Glumac kaže da lično ne veruje u sreću, ali veruje u sudbinu. Svakako da ambicija treba da postoji, ali ne bi trebalo da bude suviše izražena, jer u tom slučaju može doneti i više sreće nego koristi. U budućnosti sebe vidi u glumačkom svetu kao glumca koji je sposoban da se prilagodi svakoj ulozi bez mnogo muke i veruje da će zaista uspeti u tome. Za one koji nisu upućeni, Goksel je završio sportski menadžment i tokom svih godina studija je dobijao stipendiju. Nisam izučavao glumu na univerzitetu, ali sam pohađao mnogo privatnih časova i radionica, kaže glumac. Goksel je takođe izjavio da obožava putovanja. Zapravo, cela moja porodica voli da putuje, kaže glumac. Otac je obišao 164 zemlje i ja sam dosta putovao. Na pitanje da li uči svoje replike na pamet ili na setu ima pomoć suflera, glumac kaže: učenje scenarija je uvek moj izbor. Glumac ne može da radi svoj posao kako treba ukoliko ne nauči tekst koji izgovara. Inače, kada kažem ljudima da se bavim glumom, prvo što me pitaju jeste da li je teško učiti scenariju, a moje mišljenje je da je to najlakši deo posla. Najteže je zapravo dočarati emociju, a smatram da se ni to ne može ukoliko se tekst prethodno dobro ne savlada. Ukoliko bi birao između ljubavi i novca, Goksel kaže da bi se uvek odlučio za ljubav. Nikada nisam smatrao da je novac preterano vredan. On dođe i ode, verujem da ako čovek sve radi čistog srca i ako su mu namere dobre, novac će doći sam. Sa druge strane, kada ljubav pokuca na vrata, treba je pustiti unutra i shvatiti kolika je njena vrednost, jer ako ona ode, teško je vratiti je, izjavio je Goksel. On je zatim otkrio i koji je to njegov životni moto.
Možda će zvučati kao kliše, ali moj moto bi bio uživaj u svakom momentu. Smatram da bi svi trebalo da živimo u trenutku, da radimo koliko je potrebno i da uvek budemo iskreni, izjavio je glumac Göksel Kayahán.